Evo, čuli smo od Goce, ovaj vikend će biti obeležen, odnosno već jeste obeležen sunčanim i toplim vremenom, ali ponegde i košavom. Biće i kiše na nekim mestima. A koliko će dugo trajati Miholjsko leto i kada će ono pravo zahlađenje, pa i sneg, to ćemo saznati u narednim minutima od Nedeljka Todorovića, meteorologa, prognostičara RHMZ-a. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo jutro pričamo o tome kako ćemo imati lepo vreme ovog vikenda, ali, boga mi, napolju vetar. Verujem da ćemo za nekoliko trenutaka vidjeti kako izgleda snimak, odnosno kako nam se pomera kamera na ovakvoj pravoj košavi. Kakvu jesen ćemo imati i kada ulazimo u pravu zimu? Pa odmah kažem da će relativno toplo vreme, tj. Nadprosečno toplo za oktobar, da se zadrži bar prvih 7 narednih dana. Posle toga bi ipak temperatura bila u postepenom padu, ne bi bilo neke naglih promjena. Do 15. maksimalne dnevne temperature bile bi iznad 20 stepeni, a da kažem da je ta prosečna maksimalna vrednost sada sredinom oktobra negde oko 18-19 stepeni. Posle toga u drugoj polovini, znači ipak pad temperatura, tako bi one bile one maksimalne između 15 i 20 stepeni i u većini dana, kažem, suvo, uglavnom sunčano, samo u nekoliko dana, ono po jedan ili eventualno dva dana da bude kratkotrajne kiše, kao što bi danas i sutra bilo u zapadnim i jugozapadnim krajevima Srbije. Uvek, eto i vi, pa i vaše kolege iz struke, kada razgovaramo o vremenskim prilikama u nekom narednom periodu, vole da kažu kako možemo da govorimo precizno o tome kako će biti vreme za narednih nedelju dana, pa maksimum za dve nedelje. Ali ljudi više od svega vole da pitaju kakve će nam biti zima. Znam, i mene interesuje. I vas interesuje. Pa šta kažu neke ovako bar okvirne prognoze? Pa da kažem, ne postoji pouzdana metodologija, pa uvek mora da naglasim. Znači, to je toliko izazovno je, a nemoguće je, kako rekažem, sa nekom jakim argumentima obrazložiti kako bi trebalo bude predstojeći period, da li je to neko predstojeće leto ili zima, ali da vas podsjetim, samo prošle zime je bilo toplo u januaru, nadprosečno toplo, 5 stepeni iznad proseka, znači baš je bilo kao da je bilo u martu, ajde da kažemo tako vreme. A onda je došao februar, kišovit, malo snega, pa najjače zahlađenje prošle godine je bilo krajem februara i krajem marta. Znači svaka zima je priča za sebe. Znači nemoguće je sada da ja kažem bit će hladno u decembru pa onda toplo u januari i tako dalje. To je prosto nemoguće. Ja bi se zadržao neko okvirno. Znači nekoj procene bi to bila jedna prosečna zima i sa toplim i sa hladnim periodima. A ja nažalost ne mogu da tvrdim koje bi to tačno bili ti hladni periodi. Možda nešto malo što sam, ne kažem, radio neku korelaciju aktivnosti sunca sa ponovljivošću tih zahlađenja da bi negde prvi sneg može da bude ili eventualno kraj zadnja sedmica novembra ili negde oko 10. do 15. decembra. Eto, to bi moglo hrabro ovako da se izjasnim, ali inače generalno u daljem detalje nemoguće je prosto. Da. Da li govorite o prosečnim nekim vrednostima i temperaturama koje su karakteristične za ovo podneblje, za određeni period u godini? Svaka zima, pa i svako leto ima svoje specifičnosti, svoj ritam, ali da li mi na ovim prostorima ostajemo u onim istim prosečnim vrednostima kao, na primjer, u prethodnoj deceniji ili u deceniji iza? Sada se već govori o tome da je globalna temperatura porasla za oko stepen i po, pa možda i više. Da li se to zaista odražava i na klimu uopšteno na ovim prostorima? Pa, kako se iznose u javnosti više tako hipoteze da je čovjek uzročnik klime, bi odmah rekao da čovjek ne može da menja klimu, to su neki prirodni ritmovi. Ako se pogleda unazad stotinama godinama, to nešto se bitno nije promenilo. To su, pa da kažemo, periodi po 30-40 godina sa nešto malo toplim vremenom, pa onda dođe 34 godine sa nešto manje toplim. U stvari, ta amplituda od neke prosečne, pa da kažemo, 100-godišnje ili 200-godišnje osmatranja, merenja, od tih srednjih vrednosti taj oscilacije odstupaju plus minus jedan stepen, tako da kažem. Znači, nema tu neke priče o ozbiljnim promjenama. Normalno kad se desi neka epizoda ekstremna, da kažem i neke moje kolege, a pogotovo u javnosti misle, e sad je to, ne znam šta se dogodilo. Kad se pogodaju istorijski podaci, to je već viđeno praktično. Normalno, pošto je niz podataka instrumentalnog merenja relativno kratak, stotinak, možda u Evropi negdje i 200-250 godina, to je suviše mali period da bi se ozbiljno govorilo o nekim promjenama klime. Ciklično se... Pa da, postoji takozvana severnoatlantska oscilacija, to je u klimatologiji uočeno još davno, gde se vidi ovo što sam ja rekao, znači postoji jedan period otprilike 70 godina, taj ritam da je pola kao malo toplije, pa onda kao malo hladnije. Ali epizode unutar toga znaju da iskoče, tako da imamo i
i po neki put i jaku zimu, uslovno rečeno, sa dosta snega i dosta hladnoća, ledenih dana. Pa i smenu godišnjih doba praktično u nekoliko meseci. I to je, ako se osvrnemo svega nekoliko godina unazad, tako nam je. I kada je leto u pitanju, pa i proleće i zima, dešavalo se da imamo novembar kao da je leto ili proleće. Pa evo i sada, oktobar nam tako izgleda. Pa dobro, ali oktobar je karakterističan baš po ovakvom tipu vremena. Znači, dobro, znam da bude i kišovito u oktobru, ali u većini godina je preovlađao ovaj tip vremena. E sad, koje godine će biti ona kiša, to niko živ ne zna, kako bi ja rekao. Kao što smo u martu imali od 20. do 25. marta sneg, baš snežni pokrivač, visine 19 cm, na primjer, u Beogradu, već u aprilu je bila suša i nadprosečno toplo, najtopliji april u tom smislu. Pa onda je došao juli, koji je bio relativno svež, ne dosta, nego baš kišovit. I to je igra prirode. Prosto je nemoguće da ja sad kažem i unapred toliko, baš zbog te promenljivosti u našem podneblju. Drugo je kad bi govorio negde tropski i subtropski krajevi, tamo je monotona klima, nema nekih velikih oscilacija. Ali u ovom našem podneblju umereni širina, to su epizode, toplo, hladno, kiša, suša, to je redovno i tako je bilo stotinama godina. Volimo mi da se iznenadimo snegu i u januaru. Da, to je tačno. Tako da iznenadit ćemo se lako i u novembru i u martu. Najlepše vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Dakle, naredne nedelje bit će lepo. Toliko znamo. A kalendar čini svoje. Znači, doći će zima, ne treba da žurimo. Ne treba da žurimo, ni da se brinemo.